Voda je svuda. Pogodila sam te. Tako je bolje. Sad ja. Lepo i hladno. Mnogo je vruć dan. Izgleda da su svi raspoloženi za vodu. Zdravo, veliki Medo. Da li želiš da dođeš i igraš se u mom bazenčiću? Ne, danas, Holly. Moram da zalijem sve svoje povrće. Vode za mene, plava ptico! Evo me, stižem! Tako, trebalo bi da je dovoljno. Hej, Tila! Hoćeš da nam se pridružiš? Trenutno sam zauzeta, plava ptico. Gnezdo je malo bušno. Sakupljam grane da ga popravim. Izvinite, žao mi je što smetamo. Samo mi smo novi ovde, Ned i Matt. Matt i Ned, a pitali smo se... Ko je ovde glavni? No, niko nije glavni. Mi ovde sve delimo. To je veoma velikodušno. Da li se slažeš? Svakako, hvala ti. To nam je veoma korisno. Prevruće je za takvo raspoloženje. Deseta kofa i još uvek nije pun. To je zato što stalno mašiš. Ups. Šta je to? Mnogo je vruće danas. Samo sam upio malo vode iz zemlje u svoje korenje. Zaboravila sam da i tebi treba voda. Ona je dragocena. Bez vode ne bi bilo biljaka ni živih bića. Zato je nikad nemoj razbacivati. Vreme je za popravku gnezda. Da vidimo. Dugačak je za pozadi. Grane! Biće savršene. Ako počnemo od veće rupe... Moje gnezdo! Gde je nestalo? Hej, Rozi, mogu li da pozemljim tvoje crevo? Naravno, Vile. Pogodak! Moj brzinac se sav zaprašnjavio na vrućini. Hoću da ga operem. Sjajno, zar ne? Šta je to bilo? Upa, Mat! O, ne! Zvuči kao Holly. Holly, šta se to desilo? O, Rozi, uradila sam groznu stvar. Punila sam svoj bazenčić vodom iz potoka i... Upotrebila sam svu vodu. Nemoguće je da si je svu upotrebila. Ne, Vil je koristio mnogo vode da opere svoj sjajni brzinac. A što je sa vas dvoje i vašim prskalicama? Nema svrhe da se međusobno optužujemo. Moramo ovo nekako da rešimo. Pitam te, veliki Medo, da li si možda video negde neko gnezdo? Gnezdo? Ne, Tila, jesi li ga izgubila? Gore nego da sam ga izgubila, neko ga je uzeo. Okrenula sam se i nije ga bilo. Ujau. Ej, čuvam štapove za pravljanje metli u svojoj baštenskoj šupi. Možemo ih upotrebiti da ti napravimo novo gnezdo.
pa to je veoma ljubazno od tebe. E, šta je ovo? Neko ih je odneo. Isto se dogodilo i sa mojim gnezdom. Vidi, ispalo im je nekoliko. Hajde da pratimo trag od štapova da vidimo kuda vodi. Potok ne može samo tako da nestane. Možda ga je sunce isušilo. Šta se ovde dešava? Ko je odneo potok? Mi smo. Svi smo razbacivali vodu i potrošili smo svu vodu na svetu. U to ne možemo biti sigurni, Holly. Pa gde je onda nestala? Ne znam, ali ću sigurno saznati. Kuda ideš? Da saznam kuda je nestala sva voda. Zdravo, Rozi. Da li si negde videla Tilino gnezdo? Ne. Zar je i ono nestalo? Mi smo izgubili potok. O, kuda je nestao? Nema gnezda, nema potoka. Šta ću da radim? Ej, Rozi, kakav je ovo zvuk? To zvuči kao... Rozi, zašto je tamo zid na potoku? To nije zid, to je brana. Sjajno, zar ne? Upravo smo završili Matt i Matt. Matt i Matt, da li vam se sviđa naš novi dom? Zdravo, vi ste dabrovi, zar ne? Hrastivoje mi je rekao da žive u potocima i prave brane kako bi lovili ribu. Zanimljivo, možda bih trebalo da probam. Sve je to dobro, ali ko vam je rekao da možete da uzmete sve ove štapove? Oni vaši prijatelji. Jesmo? Rekli su da se ovde sve deli, pa smo uzeli ono što smo našli. Možda smo rekli tako nešto. Ali nismo mislili da mogu da uzmu sve. Naročito ne ceo potok. Ovo je naš potok. To je njihov potok. Da ga oni dele. Hajde, dragi, bolje da srušimo sve ovo. I da počnemo na nekom drugom mestu. Znamo kad nismo poželjni. Osuđeni smo da živimo bez doma. Jadni dabrovi. Stanite! Imam bolju ideju. Potok je za sve, zar ne? Da, tako je. Hajde da nađemo način da ga delimo. Vas dvoje, možete li da skinete samo deo brane? Ej, nema problema. Ej, ovde ima dovoljno štapova za novo gnezdo. Vidiš, svi možemo da uživamo u potoku ako ga delimo. Nema više razbacivanja vode. Da li to znači da nema više prskanja vodom? Vruće mi je. Važno je samo da delimo. Spreman, Čupo? Spreman! Možemo da se rasklađujemo i istovremeno da zalivamo povrće velikog mede. Tvoj red da zalivaš biljke u kući, Čupo. Juče sam to uradio. Ali ja sam to uradila pre dva dana. Postoji samo jedan način da ovo rešimo, Rozi. Spremna? Spremna za dobro kvašenje. Svirajmo zajedno.
Ura! Srećan rođendan, Bolo! Hvala, drugari. Dan kad su me posadili je i dan mog rođenja. Tako sam srećna što živim ovde sa svojim divnim drugarima. Mi smo srećni jer si s nama. Ja bih volela da proslavimo ovaj dan i naše prijateljstvo mojom pesmom Na vetru. Tako povetarac razigrava moje zvončiće. Wow! To je predivno, Lolo. Drago mi je da ti se dopada, Ružo. Volela bih da mi se pridružite i da zajedno sviramo u veselju. To je uzbudljivo! Hajde da vežbamo na instrumentima! O, zdrava Plavka! Zar ne želiš da vežbaš sa svojim drugarima? Moj kazu se pokvario! Nemam ni jedan instrument! Ne brini, Plavka. Imam pravu stvar za tebe. O, hvala ti. Ovo je prelepo, ali šta je to? To ti je siringa. Ne zaboravi, Plavka. Velike stvari ostvaruju se uz malo truda. Ti ništa nećeš da sviraš, Ružo. Moj instrument je moj glas, Zekane. Ups, mislim da mi je potrebno malo više vežbe. Jedva čekam da svi zajedno sviramo. Bićemo sjajan orkestar. Ne možemo da budemo orkestar, nemamo ime. Šta kažeš? Ruža i njena družina? Ne! Zekanov super orkestar ili baštenski frlaši. Treba nam ime koje podseća na našu muziku. O, super užasni svirači. Šta je bilo, Plavka? Lola mi je dala ovu siringu, a ja ne želim da je razočaram. Ali ja ne umem da je sviram, ali... Ne brini, Plavka. Siguran sam da ćeš, ako budeš dovoljno vežbala i bila uporna, da sviraš najbolje na svetu. Naravno da ću da budem najbolja. Pokušaj sada da duvaš u siringu. Nemojte, žirići. Nije lepo da se smete, Plavki. Sram vas bilo! Zapamti, Plavka, vežbom do savršenstva. Hajde, Medonjo. Evo me, stižem. Ho, ho! Nezgodno je svirati kašikama. Mislim da je jednostavnije da sviraš samo pomoću dve kašike, Medonjo. O! Baš tako, Medonjo. Ups! Nastavi da vežbaš, Medonjo. Svirke, svirke, još svirke! To nije obična svirka, već zvuk siringe. Još svirke! Ometate me! Oh! Naći ću neko drugo mesto za vežbanje. Zdravo, Ostoja! Pošto ne možeš da nam se pridružiš, ja sam došla da ti otpevam nešto. O, pa to je divno. Ja sam ovde najstarije drvo i znam koliko je ovo važan dan za Lolu. Nadam se da će da im se dopadne. Hoćemo li, Zekane? O, prelepo. Bane! Upropastio si nam pesmu. Žao mi je. Hajde, idemo iz početka. U redu. Iz početka. 1, 2, 3, 4. Ali zašto ste prekinuli? Preglasan si! Savršeno. Ne bih rekao, Ostoja. I
i dalje nemamo ime za orkestar. Da vidimo da li su ostali spremni. Sa srećom, drugari! Slušajte, šta je to? Sjajan instrument. Lola mi je poklonila ovaj poseban i dragocen duvački instrument. To je... Svirka, svirka, svirka! Još svirke! Prestanite! Ako mi se budete smejali, ja neću da sviram. Ali Plavka, nismo se smejali tebi, već smo se smejali... Ha! Živićima! Svirka! Još svirke! Mislim da smo naljutili Plavku, a bez nje nema orkestra. Nikada neću moći savršeno da sviram siringu, ma koliko vežbala i trudila se. Meni je zvučalo odlično. Svirala sam i drugarima. I svi su se smejali. Pa sigurno nije bilo zlonamerno. Sad je kasno. Odustajem od orkestra. Nedostajaćeš im u svirci, a naročito Loli. Mi svi želimo da se vratiš, Plavka, a naročito Živići. Začekavali su me, samo su vikali svirka, svirka. Samo su uživali u muzici. Sviraj s nama, Plavka. Vreme je za naš nastup. Ne možemo da razočaramo Lolu na današnji dan. Ne zaboravi, Plavka, danas nisi ti u centru pažnje, već Lola. Zdravo, Lolo. Spremna si? Mislim da svirke neće biti. Više ne duva vetar. O, ne! Vetar odlučuje kada moji zvončići sviraju, a bez njih nema ni muzike. Ali, zar nisi želela da sviramo zajedno? Ne brinite. Vi ćete da svirate, a ja ću da zamislim da sviram s vama. O, sirota Lola, strašno je što ne može da svira s ostalima. Oh, da sam znala. Ej, svirka, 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 svirka! O, ne, opet vi! Šu! Mrao! Ostavite me na miru! Ding, ding, dong! Slušajte, pa to je zvuk zvončića. Wow! Zaista? Da, Plavka. Ako budeš mahala krilima, zvončići će da zvone, a Lola će ipak da svira s nama. Da mašem krilima? Šta je s mojim sviranjem? Ruža hoće da kaže da možeš da sviraš više instrumenata. Ovako! Više instrumenata? Naravno, sigurna sam da mogu. Sjajno. A... zahvaljujući Živićima, smislila sam ime za naš orkestar. Hajde da počnemo nastup posebne muzike na vetru koju svira orkestar Vetrovita svirka. Ura! Savršeno. Ovo je najsrećniji dan u mom životu. Dan u bašti s prijateljima, uz najdivniju muziku na čitavom svetu. Plavka, da li ću moći da budem savršen u nečemu? Da, Ostoja je sigurno u pravu. Vežbom do savršenstva. Šta kažeš na ovo, Ruža? Savršeno, Zekane.